Hajde, guraj, ugušit ćeš bebu, ti ćeš biti kriva ako se beba uguši. Ovo je jedan od primjera iz priča koje su objavljene na web sajtu Majka Hrabrost, koji ilustruje jednu od mnogih neprimerenih komunikacija koje doživljavamo u porodilištima. U želji da pomognu iz najbolje namere, zdravstveni radnici ponekad sasvim nevešto izgovaraju stvari koje nama jako dugo ostaju u sećanju i ostavljaju veliku traumu. Konkretno, sestra jednom je, mislim da je sestra bila u pitanju, rekla šta se dereš kao krava tu. Ja sam je pogledala belo jer se nisam glas pustila, zaista nisam takva osoba da mogu da se derem kad me nešto boli, koliko god da boli. Postoji veliki jaz između zdravstvenih radnika s jedne strane i korisnica njihovih usluga u samom porodilištu kada je reč o komunikaciji. Ili te komunikacije uopšte nema, ili je ona krajnje neprimerena, a sve iz najbolje namere. U tom trenutku nije bitan bol. Bitno je da vaše dete i vi budete kako treba. Jer bol dođe, bol i prođe. Prolazi onog istog trenutka kada se beba rodi. Bol se zaboravlja. Ali trauma i ono što je sam tok porođaja, to je ono što vama ostaje. Ja sam prvorotka, imala sam stravične bolove koji su počeli otprilike negde oko 12 časova u podne. I ja sam, misleći da je to krenuo porođaj, otišla u bolnicu na svojoj opštini, gde mi je inače poslednja 3 meseca i vođena bila trudnoća. Otišla sam tamo da se porodim. Otišla sam da se porodim, ja sam bila vraćena sa obrazloženjem da meni bolovi nisu porođajni, već obzirom da se nisam otvarala, jedna sam od retkih žena koje se ne otvaraju tako lako. Uglavnom, on je mene, doktor koji je bio taj dan i noć u petak na subotu, ceo dan u petak je radio, subotu je bio do ujutru dežuran tu noć, on je mene prvi put vratio sa izgovorom da sam ja, eto, verovatno navukla neku urinarnu infekciju, da to meni nisu porođajni bolovi i da se vratim kući nonšalantno. Kad sam došla na to prijemno odeljenje, onako su bili jako neprijatni prema meni. Ja sam rekla, dobar dan, imam uput za porodilište, krenuo mi je porođaj. Rekli su, sačekajte, evo uzmite ove pidžame ovde, spavačice, izaberite. Meni je rečeno da ponesem svoju spavačicu u porodilište. Smatrao sam da treba nju da upućem. Neko vam je rekao, baš onako nekako drčni i neljubazni. Vi se tu prvi put i ne znate prosto. Ja se prvi put porođam, znači i ne znam šta i kako treba. Negde oko 7 sati, predveče, ono uveče, meni krenu nepodnošljivi bolovi, bolovi koji su bili učestali na svakih otprilike 5 do 10 minuta. Ja nisam znala da nađem položaj sebi koji mi je odgovarao. Ja njemu verujem i dalje da je to neka možda urinarna infekcija, a da napomenem da je bilo 3 dana pre termina koji su oni tamo odredili. Znači. I ja sam jednostavno, nisam znala šta da radim. Otišla sam uz krevet, onako legla, misleći sajde možda će proći, sve što sam očekivala sam da će proći. Međutim, eto već je došlo negde oko možda 12, ponoć je bila, znači to već nekih 12 sati, nervno, nekih bolova koji su stravični, ne mogu da vam opišem. Mislila sam da ću se poroditi u stanu. Ja sam sa mamom krenula tamo, on je valjda video da smo mi jednostavno nas dve same, pa smo eto tako, on je mislio da možda mu se i ne radi, pa nije to da radi. Uglavnom, on je mene u ponoć, znači prvi put oko podneva, negde oko 1 sat možda, pa me u ponoć opet vratio pod izgovorom da i dalje nisu porođeni bolovi i da ja odem kući da se smirim, da popijem lek za smirenje, paracetamol protiv porođenih bolova. Onda ste se vi skinuli u tu spavačicu pa su vas izbacili na hodnik da čekate i pri tom sam, znači, ugrnula svoj badni mantel koji sam morala da skinem za Boga i da izuzujem čarape. A novembar je mesec. Mislim, meni je hladno, ja ne mogu da stojim pola sata na hodniku i da se smrzavam. Ti ajde, jednostavno nije hteo da nas primi, mene da primi, ja sam se vratila kući, bolovi sve jači, jači, jači i jači. I jednostavno negde oko 4 sata ujutru, ja nisam znala šta da radim, da li opet da se javim u isto porodilište, pod strahom da će me ponovo vratiti ili šta, da sedim kući, da se u stanu svom porodim. Ja nisam imala izbora, ja sam otišla u drugo porodilište, porodila sam se sutra ujutru. Znači tu noć, u petak se sve to dešavalo, ja sam subotu ujutru porodila. Sve je proteklo kako treba u porodilištu Narodni front, da imam lepo iskustvo. E sad ne znam za druge, meni je tamo iskustvo bilo lepo. A u porodilištu na opštini na kojoj živim, znači gde mi je 3 meseca poslednja trudnoća, vođena bila trudnoća, gde sve znaju o meni, tamo nisam uspela da se porodim iz nekih razloga koji meni nisu poznati. Ja sam došla u porodilište u 7 uveče. Doktorica me pitala kad mi je pukao vodenjak. Ja sam rekla da je bilo oko 2-3 popodne, ali pošto nisam imala bolova, uopšte nisam žurila da stignem do porodilišta.
I ona me napala što odmah nisam došla, zašto sam čekala. U 3-4 sata posle ponoći sam ostavljena sa prokinutim vodenjakom i sa indukcijom i otišli su i niko se do 6 sati nije pojavio kada su prognozirali da bi trebalo da se porodim. U 6 sati su došli. Situacija je bila ista, samo što sam bila 4 prsta otvorena. Rekli su, bit će to gotovo do 8, staviti indukciju na maksimum i da možemo da idemo kući. Eto. Do 8 sati isto niko nije bilo. Narednih sat i po vremena sam ležala tu. Znači, oni su mi govorili da se upnem, da guram, da ja svom detetu činim loše time, kao da ja neću da odradim to zbog čega sam tu. Rekli su mi da probam jače, da mislim na to kako će dete da izađe što pre. Mislim, ja stvarno nisam mogla, ali stvarno nisam mogla. Mislim, posle 6-7 sati ležanja u bolovima, ja nisam imala snage ni za šta više i dalje. I kao sestre i doktorice su svejedno se ponašali kao da sam ja kriva za to. Bez ikakve anestezije, naravno, znači sve se to dešava. I negde oko pola četiri je nekom palo na pamet da proveri detetove funkcije i onda odjednom se desila frka. Sve je počelo, znači svi sestre i to su počeli da paniče. Doktorica je tražila neki uređaj. Onda stanu njih nekoliko pored mene pa prognoziraju da li da to obmutam pupčanik oko vrata, pa će možda da se uguši. Meni su bolovi se pojačali, indukcija je na maksimumu. Ne otvaram se, 4 prsta sam bila otvorena ujutru i u 8 sati. I kao, ajde nek neko spremi salu za carski, čisto za svaki slučaj, ako budemo morali, mada ne znam kako će, vidiš ovo kako traljavo ide, pa mislim ovo je strašno i opet odlazi i ostavlja me. Nenajavljeno mi je jedna od sestara koja me držala za ruku, skočila mi je na stomak. Ja sam ispustila vazduh, onda sam ja nju udarila, uopšte nisam, mislim nije mi se najavila, nisam znala šta će da radi, znači prosto nisam mogla dišem, instinktivno sam ju udarila. Onda su počele da viču na mene kako ja neću da mi se rodi dete, kako hoću da mu naškodim, pa šta to radim. I ajde, što se prenemožeš, vidi, pa ti uopšte ne možeš da se porodiš, pa kako se to ne otvaraš, pa da si ti normalna, Bože me sačuva i tako ti komentari. Ja sam stekla neki utisak, kako, da li se doktor obraćao babici ili se obraćao meni ili sam ja to nekako sama sumnjala obzirom da sam išla na psihofizičku pripremu, ne znam. Ali sam videla, na primjer, reakciju plodova voda je užasno zelena. I tu je već počela panika, tako da sam mogla da zaključim da se radi o prokidanju vodenjaka. Umeđu vremenu, doktorka i babica su razgovarale o tome kako jednoj od njih dve dolaze kumovi na večeru, pa koje kolače da pravi. A onda se babica okrenula ka meni i pitala me šta misliš, da li da napravim ove sa makom ili da napravim ove sa kokosom. Mislim, vam pameti. Stvarno je strašno. I do nekih 9:30, 10, oni su svi otišli. Tamo je princip takav da je u porođajnoj sali za jednu salu, u jednoj sali jedna osoba i babica je zadužena za tu osobu. Ona, ako izlazi iz porođajne sale, mora da pozove svoju koleginicu koja će je zameniti. Porodilja ni u jednom trenutku nije sama. Oko 10:30 prepodne naišao je slučajno neki anesteziolog i video je mene da sam u polusvesnom stanju, da porođaj više ne može da se odvija normalno, to jest da se odavno ne odvija normalno. I pitao me zašto sam sama, kada su poslednji put bili tu, ja sam mu rekla sve šta. On je pozvao sestre, babice, doktora i ostale koji su kafenisali tamo pored sale. Počeo je da viče na njih, dobro na što ovo liči, jer vi vidite da vam je majka pred hitnim carskim rezom, jer vi vidite da i majka i dete mogu da vam umru na stolu. Kako ste mogli da je ostavite ovako? Zašto niste dali anesteziju? Zašto niste zvali anestezijologa? Babica je to prokomentarisala cinično da ja nisam imala analize. Iako sam imala dogovor sa doktorom, ali dobro, nema veze. On je tu počeo da viče na njih kako oni nisu normalni, da ovo nije kokošinjac, već bolnica, na što to liči, da ja sa detetom zajedno mogu da umrem tu na stolu, da sam pred hitnim carskim rezom i to je ponavljao više puta. U roku od par sekundi su mi izvadili krv, poslednje analize, dobila sam da potpišem papir da uzimam na svoju odgovornost i dobila sam epiduralnu anesteziju. Anestezijolog je bio pored mene sve vreme, dok se porođaj nije završio i dok me nisu prebacili na odelenje. Rekao mi je da će pokušati ovako, pošto se ja nisam otvarala celu noć,
da ćemo pokušati prirodno. Ako budem uspela da se otvorim, porodit će me prirodno. Ako ne, pojačit će epidural i porodit će me na carski rez. I pitao me takođe da li želim da budem budna na carskom rezu, znači uz epiduralnu anesteziju ili želim totalno. Sve vreme je sedao pored mene. Babice nigde nije bilo, doktora nigde nije bilo, sestre nisu bile tu, studentkinje su me obilazile više nego svi oni zajedno. I taj anestezijolog. Da on nije došao, ne znam kako bi se poveći završio. Doktorica je izvukla dete vakumom i onda se dete nije čulo. I ove sve su odjednom otišle od stola od mene i sve su bile oko deteta, osim doktorice koja je stajala tu negde. Sve sestre su bile oko malog i mali se nije čuo uopšte. Nije se čulo da dete plače. I ja sam pitala, mislim sačekala sam minut dva i pitala sam šta se dešava. Znači niko mi ništa ne priča. I jedna od sestara koje su stajale pored stola mi je rekla vidi šta sam uradila. I ja sam mislila da mi je dete mrtvo i počela sam da plačem, da mi kažu šta je s njim. I ne znam, to je bilo najdužih 5 minuta u mom životu. Onda je počeo da plače. U 2:10 popodne sam se porodila. Nisam se ni otvorila do kraja, porodili su me sa 8 prstiju. Dete je rođeno sa 4 kg, 55 dugačko. Babica koja je komentarisala da nemam analize za epidural, kad ga je merila, rekla je da je ocena 9 od 10 zato što ima neodgovornu majku. Doktorica je tu nešto besnila kao kako ja sad njemu da dam visoku ocenu. Rekla je da upišu tamo 6. Mislim, nikom nije ni objasnio da postoje ocene za novorođenče, nisam znala ni šta znači 6. Tokom samog porođaja ne objašnjavaju dovoljno ženi šta se sa njom dešava. Privežu vas s onim nekim aparatom za praćenje rada srca bebe. Zbog toga vi ne možete ni da ustanete, ni da promenite položaj na bilo koji način. Niti iko to uzima u obzir. Stalno neko vam zavlači ruke i čačka, a bez ikakvog pitanja, a vi ne znate da li to tako mora. Međutim, kada postavimo perspektivu da ipak dete bilo možda ugroženo, eto, da kažemo da je to u mom slučaju moralo, ali verujem da postoji bezbroj drugih slučajeva kada to nije neophodno. Jedna od vrlo značajnih dužnosti lekara je da edukuje svog pacijenta ili akušera u ovom slučaju da edukuje trudnicu. Ovde se to zanemaruje, to je prosto nešto što zahteva dosta vremena i zahteva nešto što se kod nas tokom školovanja ne uči. Znate, to počinje od škole, odnosno od fakulteta. Kod nas je medicinska etika predmet koji se izučava kao istorijska pojava. Mi tu svi znamo da se radi o Hipokratovoj zakletvi. Neki čak znaju da je na pamet citiraju, neki možda znaju i na starogrčkom. Ali to prosto nema veze sa onim što vama treba u praksi. Znate, i to je ono što zahteva vaše vreme, što zahteva strpljenje i zahteva da vi u stvari čujete čoveka koji je došao kod vas po uslugu i da se prilagodite jer ljudi su svi različiti. To zahteva mnogo više truda od neke standardne procedure. A priori vas u porodilištu smatraju da ste vi tu došli i da nemate pravo da se informišete tokom porođaja. Porođaj je proces koji može da traje 2 sata, može da traje 12 sati. Dozvolite mi da u toku trajanja tog porođaja ja sa vama ostvarim jednu vrstu komunikacije. Zajedno smo tu, znači timski rad, jel tako, je vrlo važan. Znači dozvolite mi da razmenjujemo informacije. Kako je vreme odmicalo, babica se sa njima dogovorila da moj muž bude u jednom ćošku u sobi i da pušta muziku. Mama je mogla da bude bilo gde. I u jednom trenutku je babica pitala, hoćete možda neki sendvič? Moja mama je mislila da pita mene i kaže, zašto te pita za sendvič kad zna da ne smeš, sad će da ti daju anesteziju? Ja kažem, ne mama, ona pita vas dvoje da li ćete vi sendvič i kafu, jer ona je zadužena za nas, za sve ljude u toj prostoriji, da svima bude prijatno, da niko ne padne u nesvest i da prosto svi uživaju u činu porođaja. I tako im je skuvala kafu, dala im je sendvič, meni je priključivala. Meni je podešavala dozu anestetika, podešavala mi indukciju i konačno kad je došlo vreme porođaja, objasnila mi je kako da se naprežem, kako da guram, jer to je senzacije su malo izmenjene zbog epidurala i
treba to sinhronizovati sa kontrakcijama koje se dešavaju. Na njen znak trebalo je da se napinjem i to se sve odigralo tačno onako kako je ona rekla. Onda su se svi vratili oko mene kao da me drže, pošto nemam, i dalje nemam za šta, u šta da se uprem nogama i rukama. Ove, da me drže dok me doktorica zašije, pošto je morala i da me seče. Ove, bez ikakve anestezije se i to dešavalo. Znači, onda me ušila, mislim, ja sam vikala, ove, ali sve jedno. Ove, zašila me i onda su me stavili, mislim, bukvalno su me na tom stolu odgurali samo u neku sobu gde je trebalo da odležim sat vremena. Porođaj se završio inače za 15 minuta od kad je krenulo to sve frka i trka i niko mi nije objasnio šta se desilo uopšte te večeri. U našoj sredini deo procedura koje treba da znaju porodilje je sigurno njima eksponiran i nismo stekli nikada ni u jednoj situaciji da su one zatečene porodilištem, događanjem u porodilištu i tako dalje. Došlo je iz baby vizite ta sestra i otvorila karton i pogledala mi kao bilo je neke frke noćas. I ja sam je pogledala, rekao ja ne znam šta je bilo. I on meni niko ništa nije rekao, kao evo ja ću da vam pročitam kao šta piše. Kaže, piše da se bebi uvezala pupčana vrpca na jedno mesto u čvor i da dete nije dobijalo hranu preko pupčane vrpce. I da se ta ista pupčana vrpca obmotala na drugo mesto oko bebine noge i da zato beba nije mogla da izađe, nije do mene bilo. I da se to niko nije setio da proveri neko vreme, pa je beba ostala bez vazduha i bez hrane i bez čega. I da su izvukli vakumom i da zbog toga ima beba malu ocenu kao na rođenju, kao ali da su je već videli kao jutros i kao da se ta ocena sad, kao, mislim, ne izgleda kao da je bila toliko niska ocena, da je sad sve u redu. Deo koji se tiče medicinskog polja nije obavijen pod velom tajne, nego je nešto što je u delokrugu naše etike. Po zakonu zdravstvene zaštiti svaki lekar ima obavezu da pacijent, odnosno korisnik zdravstvene usluge, objasni svaku proceduru da ga pita za pristanak i to na njemu. Ja vam samo uspjeno kažem da je to tako i da svaka istorija bolesti i svaki izvršaj se drži rečenicu ili nekoliko rečenicu da pacijent obavešten, da je rodin obavešten i tako dalje. Evo mogu pričati na pamet, znate. To je sve već inkorporirano u naš sistem rada i to je deo generalnog protokola rada našeg ustanova. Bilo je tamo još dosta žena koje nisu bile zadovoljne u to, ali ne znam, kao da su se osjećale da ne zaslužuju bolji tretman ili kao da su ljudi već navikli na grubost lekara i sestara, da uopšte nisu obraćale pažnju na njih, kao da im to bilo, kao da su očekivali. Mislim, bilo je tamo i žena koji su imali drugo, treće dete, ne prvo, kao da su znale šta ih čeka i kao da im je bilo, mislim, kao da sam ja tu pala s Marsa sad i čak me jedna pitala, pa dobro, šta si očekivala od njih, kao da, ne znam. Kao da se podrazumeva da su oni svi tako, ne znam, grubi i baš bez ikakvog saosećanja. Mislim da mi se niko nije direktno obraćao i rekao evo sad ćemo vam raditi to, to i to. Naravno, nikad me niko nije pitao da li želim da mi se uradi to i to. Ja sam želela, naravno, da to bude što je moguće prirodnije. Znači, ako je moguće bez indukcije, ako je moguće bez epiziotomije, znači, naravno, ukoliko je nešto neophodno i ukoliko nešto mora, super. Znači, naravno, ne bi se opirala. Na prvo mesto mi je pre svega zdravlje bebe i mene. Imam negativno iskustvo sa babicom koja je došla i kad je priključila indukciju, Marija žela da zna šta priključuje, šta ona tog trenutka priključuje. I ona nije htjela da joj kaže, čak se naljutila zbog pitanja. Što je nedopustivo. Čak se dotična sestra ili babica, već ne znam, žalila doktoru kako sam ja neposlušan pacijent. Onda je došao lekar, jer ja sam onda tražio da dođe lekar, prosto jer vidim babica izašla i sad ne znam šta će dalje da bude. Ja se naljutila. Ničim izazvano, vrlo velika ljutnja. Nakon toga je došao doktor koji mi je objasnio šta ja to dobijem i zbog čega. Ja sam pristala na to. Da bi posle sat vremena ja sam poželjela da ustanem. Nije mi prijao ležeći položaj, poželjela sam da ustanem i ponovo je babica odreagovala kako ja to želim da ustanem, treba da ležim, ne treba da ustajem.
I opet sam tu dolazila u neku vrstu, da kažem, konfliktne situacije, ne znam zbog čega i ne znam zašto je to tako, zašto to tako mora. Ukoliko porodilja poželi da ustane, prošeta, ukoliko porodilja poželi da se informiš o tome zašto nešto dobija, koji je lek u pitanju i zbog čega to mora, mislim da, a pri svemu tome da, još jednom napomenu, je porođaj teče normalno, bez ikakvih komplikacija, smatram da je potrebno dati porodilji svaku informaciju. Lekar je u obavezi i njegov zadatak, osim lečenja tradicionalnog, je da informiše pacijenta i da traži pristanak za sve to što tom pacijentu radi. On ima obavezu da informiše pacijenta jezikom koji je pacijentu razumljiv dovoljno, bez obzira na njegov obrazovni status, i da traži pristanak za sve. To dovodi do sigurnosti i odnosa poverenja između lekara i pacijenta i to se prosto podrazumeva. Kad smo sve završili, ja sam bila vrlo zahvalna toj našoj 23-godišnjoj babici koja je bila sasvim kompetentna ne samo i mene da porodi, nego da celu tu situaciju, celu tu sobu sa mojom majkom i mojim mužem opsluži tokom porođaja. I ona je podešavala dozu anestetika, podešavala indukciju, ta 23-godišnja babica. I rekla mi u jednom trenutku, ovo će da potraje minimum 3 sata, vi ste umorni, odmorite se. Ja kažem, ja stvarno ne mogu da spavam na leđima, ali mogu da se okrenem na stranu. Sve to vrijeme mi je priključen monitor za praćenje otkusa srca, ploda i pokrete ploda, CTG. Ja kažem, ja stvarno moram da se okrenem na stranu da bi spavala, a CTG gubi kontakt kad se okrenem na stranu. Ona mi je rekla, ništa se vi ne sekirajte, ja ću držati elektrodu monitora. Ja sam spavala 2 sata, babica je držala elektrodu rukom dok sam ja spavala. Dolazili su, ali ne onako kako bi trebali. Ne onako kako bi trebali. Znači, kad zovete pedijatrijsku sestru, ona dođe posle nekih 5-10 minuta i pita, pa dobro, šta je sad? Bila je situacija da je jedna porodilja morala bukvalno da viče, da se dere i da lupa, pošto je bila sama u sobi, pa je lupala i u radijator da bi neko došao do nje, da ona kaže da je njoj odavno istekla ova infuzija, da treba se zameni boca. I ona je lupala pola sata dok neka sestra nije došla da je zameni bocu. A to opet sve ide u prilog toga da oni zaista, posle 3, kada je završeno, da kažem, regularno radno vreme, mislim, ostane samo 1 do 2 sestre na cijelom odeljenju gdje ima preko 30 žena. I onda naravno da te sestre sve i da žele, ne mogu da postignu da idu u toliko soba kod toliko žena koje primaju terapiju. Ove sestre koje su zadužene za majke koje rade na tom odeljenju, ni one se nisu pojavljivale uopšte nešto često. Ja se sećam da sam stvarno jedva ustala sa kreveta i otišla da je potražim, da mi skine nešto, ne znam kako se zove ono za infuziju što mi je bilo nakačeno, da mi se ne inficira, sam se plašila, da mi skine to pošto mi je samo smetalo, a nije bilo potrebe za tim. I sećam se da sam hodala do tamo 15 minuta i nazad. Da bih uspela nekog da nađem tamo u onoj sobi za sestre. Mislim, možda i bolje što ih nisam vidjela, pošto one koje sam vidjela nisu bile naročito ljubazne. Bilo je isto par pedijatrijskih sestara koje su bile grube, da su komentarisale šta će ti bebe na krevetu. Žena pokušava da podoji dete. Mislim, šta da radi, da se nadvije nad krevetac, jer tako? Kao prvorotka, prvo mi je dete i sad ja nisam imala pojma dete. Nisam nešto ni ranije imala priliku da viđem tako malu decu. Ja nisam znala nju da prepovijem, nisam uopšte znala da joj vežem ove švedske pelene, taj široki povoj. Sad sestre tamo, svuda je to tako gde je baby friendly, ne samo u Narodnog fronta, nego u bilo kom porodilištu kako čujem. Sestra pokaže jednom kako se beba povije, posle toga ne viš. Ali ja ono, te ajde mamo, te kao dakle mi sad ovo parče pelene ovde. Ja sam pitala samo još jednom, izvinite, možete li opet da mi pokažete? Ne, sami se snađite sad, možda je to i dobro, a možda i nije, ali opet mislim, treba pokazati, što da ne. Tog prvog dana znam da se samo sestra pojavila i pomogla mi da odem do kupatila, a inače bila stava 4 dana i nije mi bilo nešto mnogo bolje ta druga 4 dana, tako da bi mi pomoć koristila i tad.
saveti koje sam dobijala od doktorice, znači u vezi rane, i to bile su da što češće idem, da što češće perem, da što češće provetravam, ali nisu mi objasnili kako da to radim bez pomoći, pošto je teško malo ustati iz kreveta u tom stanju. Sećam se kada sam se porodila i probudila u svojoj sobi, da je u toj noćnoj smeni radila sestra koja je bila toliko ljubazna i toliko puna empatije i razumevanja za mene, koja sam, to je bio prvi porođaj, i pomogla mi je da ustanem. I kada sam ustala, naravno, prvi put da odem do toaleta to jutro, to mi je jako puno značilo i to mi je ostalo u najdivnijem sećanju. Znači, taj njen topao dodir ruke, znači dodir, taj njen divan osmeh i divan glas. I ta mogućnost da ona ima razumevanje za to da sam ja ustala, da me boli nešto i da ode sa mnom do toaleta i da me sačeka da završim i da me posle opet doprati do kreveta. E, to je bilo nešto najdivnije u tom porodilištu i to će mi ostati u najdivnijem sećanju. Naravno, na stranu sam trenutak rođenja deteta. Čini mi se da su one skroz oguglali da uopšte ne obraćaju pažnju na osjećanja žena koje su tad stvarno u nekom skroz trećem stanju, više nije ni drugo, to je treće stanje, koje su mnogo osjetljivije nego što bi inače bile, a da njih to toliko ne dotiče i da se ponašaju tako neljudski, da na to što sam ja zaplakala, ona je samo, jedna od sestara, ti koja je zadužena za dojenje, samo prevrnula oči i rekla, ajte da ja sačekam da vi tu iscmizdrite, pa da pričamo. Da uopšte nemaju, nisu, mislim, bar prema meni, nisu pokazali ni trunku ljudskosti. Mene je tu najviše povredio taj odnos, što ja ne znam šta je sa bebom. Prvo, smeštena je kao samo zbog konjuktivitisa. Pri tome ja negde znam da baš bebe zbog konjuktivitisa ne idu u inkubator, stave se kapi i to je to. Imam drugarice koje su imale slične, mislim, ne slične, nego istu situaciju. E sad, pa onda sve sukcesivno saznajem. Znate, ali beba se prosto nije prilagodila, ne znam, nije mogla da diše, ne znam šta sve, ona je morala u inkubator. I onda kad dobijem otpusnu listu, znate, na kojoj piše da je beba slabog plača na rođenju, ja više ne znam šta da mislim. Znači, ja ne znam, ja sam taj period bila razvojena sa bebom i stvarno jako je teško da govorim o tome. Ja zaista ne znam da li je mom detetu trebala ta vrsta pomoći ili ne. Znači, zaista ne znam. U Tiršovoj bolnici, pored mene u boksu je bila primljena jedna Romkinja, zato što je se bio inficirao carski rez. I došla je sa svojom preslatkom bebom. Ja sam mogla kroz staklo da vidim šta se dešavalo pored mene. Ona je doživela neviđene uvrede od medicinskog osoblja. Prljava ženo, nisi se prala 3 dana. A jadna ta žena samo mene pogleda sa očima koje hoće da vrište. Ja nemam ovde šta da kažem, ja sam ciganka. A one su je stvarno iskasapile uvredama. U stvari nisu je tretirali kao pacijenta sa ozbiljnim problemom, nego su iskoristili njihovu poziciju medicinskog osoblja da bi je vređali. Ja sam jedino tako to mogla da interpretiram. Doručak, ručak i večera su u određeno vreme. Bebe koje se nalaze na 4. spratu u inkubatoru se takođe u određeno vreme mogu obići 2 puta samo u toku dana po pola sata, s tim što to nekada nije po pola sata, nego je po 2-3 minuta, jer nas je puno u toj prostoriji pa je gužva. Meni je jako žao što je nas puno u toj prostoriji pa je gužva, ali ja želim da bar tih pola sata budem pored svog deteta. I onda se vratim u sobu i moje večere nema. Jer je nisam pojela tad kad je trebalo da je pojedem, a kuhinja, ne znam, radi do tada i tada. Ja ne krivim žene iz kuhinje, moraju to da sve očiste, da operu. To je meni jasno. Ali ja, znači, ostajem bez večere. Pritom, ne mogu da mi donesu, meni je jako, znači, bitna ta supica, bitno mi je kuno da mogu da se oporavim. Ne, domaća hrana od kuće ne može da se donese za porodilju, samo ti neki kupljeni proizvodi. Kako je da se oporavim? Šta da gladujem? Da jedem plazma keks? Ne razumem. Ili ujutru, kada stiže vizita. Vizita, sve se sklanja, sklanjajte. Znači, ne sme da stoji ni doručak, ako ja nisam stigla da ga pojedem ili nisam mogla u tom trenutku.
Znači, ne sam da stavim doručak na sto, pa ne dolaze až daje, pobogu. Mislim, to su doktori zbog kojih, koji postoje zbog mene. Ne postoje, nisam tu i ja tu zbog njih. Znači, mislim da, prosto čak mislim da ni tim doktorima koji su viziti to, to ni ljudi ne pridaju uopšte značaj i važnosti tome, ali sad za Boga mora sve da bude pod konac, sve da se skloni jer dolazi vizita. Zaista, znači, ne razumem. A vi ne znate gde se nalazite. Krvarite, boli vas rana, boli vas grudi, ne možete da ustanete, ne možete da sednete. I još ono, ostanete bez hrane. Ili nekada se dešava da vas pozovu da odete na taj četvrti sprat gde vam je beba, ne čak ni u tom određenom terminu, nego van toga, iz nekog određenog razloga, pa vi tako opet možete da ostanete bez doručka, ručka ili večer. Mislim da odnos između osoblja jedne zdravstvene ustanove i trudnice koja dolazi, mislim da je to ipak za osobu, pogotovo koja se prvi put porađa i svaki drugi, treći, četvrti, nebitno, jedan najbitni trenutak u životu koji je već sam po sebi stresan i da je bitno da osoblje toj ustanovi bude prijatno, nasmejano, prijateljski raspoloženo, da vam pruži svu apsolutno moguće, sve moguće informacije da vam pruže i da vam pruže prosto da budu empatični. Da vam, kada vam je teško, da vas dodirnu, da ako vi zahtevate, ja se sećam da je moja sestra u jednom trenutku zahtevala od doktora da joj da ruku. I on je dao ruku i njoj zaista to je njoj značilo. Znači da on njoj da ruku dok je ona, kada su krenuli naponi. Iako sam ja bila tu. I njoj to značilo, on je to uradio. I to je divno. I to podržam i to tako treba. 7 godina uzastopce ginekološko-akušerska odelenja praktično zaostaju sa svojim srednjim ocenom zadovoljstva po svim ispitivanim aspektima. I to dok su se druga odeljenja menjala, nekad su bila bolja hiruška, nekad internistička rehabilitacija, kako u kom aspektu, upravo odeljenja ginekologije i akušerstva, znači da li je to bio aspekt smeštaja, da li je to dostupnost zdravstvenih usluga, komunikacija sa lekarima, medicinskim osobljem, uvek je nekako bazično akcenat bio da ova odeljenja kaskaju. Takođe i u službama izabranih lekara uvek je nezadovoljstvo korisnica bilo nešto niže u službi, znači, ginekologije u odnosu na pedijatriju i opštu medicinu kao i stomatologiju. Ono što je takođe prepoznato u evaluaciji da se najveći broj majki nije žalio na stručnost zdravstvenog osoblja, nego na ponašanje. A to je nešto što najčešće ne košta. Znači, za to nisu potrebna dodatna sredstva. Ono zašto se ljudi prvo hvataju, to je nedostatak sredstava. Ja mislim da je problem više u raspodeli sredstava. Jer, znate, svi ti karara mermeri jako mnogo koštaju, a za njima realno nema potrebe. Tako da su sredstva tamo raspoređena tako da veći deo tih sredstava ide na samu zdravstvenu uslugu i profesionalce koje su u to uključeni. Ti sendviči koje sam pomenula da su moja mama i moj muž dobili tokom porođaja, to nisu bili nikakvi spektakularni sendviči. To su sendviči iz supermarketa koji su lošiji nego što bi ovde prosječan Srbin pojao za doručak. Ali to je prosto stvar osjećaja i stvar neke pažnje prema ljudima više nego samog sendviča. Konkretno u ovoj priči. Porodilište u Zrenjaninu je novo, izgleda lepo i ne znam, ali to je samo zgrada. U njoj rade ljudi koji bi trebalo da se možda ponašaju mnogo bolje nego što se ponašaju. Bilo je mnogo prepreka. Mislim, prvo to je i dan danas jeste mentalni sklop svih nas koji smo u ovom nekom poslu i to je nešto što je najteže menjati. Znači, mi lako smo uspeli da promenimo zidove, da okrečimo zidove, da promenimo neke druge elemente, ali mentalni sklop ljudi i pristup svemu tome je sasvim nešto što iziskuje mnogo veći napor, trud i sve to. Ja razumem lekare. Oni su išli, ne znam, koliko godina u školu, koliko je to specijalizacija, koliko je to mala plata za sve to što su oni prošli. Ali ako stvarno ne mogu da rade takav posao sa poštovanjem prema ljudima
koji su tu, onda neka idu u privatnike, neka idu negdje gde će biti adekvatno plaćeni, neka traže već, neka štrajkuju, neka traže veće plate, ali ne moraju to da iživljavaju kroz ljude koji su tu došli zato što im treba pomoć, ali stvarno treba. Možda zato što su neki dobili posao preko veze i nisu u stvari oni imali želju. Zato što ako radiš kao medicinska sestra, kao babica, kao doktor, tebi je u prvom prioritetu tvoj pacijent, a ne neki položaj ili neka slava, nešto, ne znam, ja mislim kad radiš u tom socijalnom okruženju, treba da bude na prvom mestu tvoj odnos prema drugim ljudima. Imam taj osjećaj da zapravo cijelom bolnicom rukovode babice, a ne lekari. Ni direktora, nego bukvalno babice. To je kao da su one broj jedan, a lekar broj dva. I kao da se one za sve pitaju tamo. To je kao između radnika i direktora. I onda verovatno percepcija, eto, on ima bolju platu, ja odradim ceo posao. I mislim da je u tome problem, verovali ili ne. Znači, uvek ne treba neke nebeske motive pripisivati tim situacijama, nego opet se sve svodi to na najniži nivo. Eto, šta ga briga, on možda i uzme pare, posle njega časte, ja dobijem, ne znam, čokoladu ili bombonjeru. Verovatno da se radi o tom nezadovoljstvu, što je po meni potpuno bolesno i izopačeno. I govori o našoj izopačenosti, ili jedno i drugo, treba da pomogne ženi da donese na svet zdravu bebu. Ja tako razmišljam. Znači, nema potrebe da idemo nešto dalje i sad razmatramo ceo zdravstveni sistem. Budi normalan i tvoj posao je taj, ti si se školovao za taj posao. U socijalnim poslovima treba da imaš poziv za taj posao. Moraš da osjećaš u sebi, ja hoću da pomažem drugima. Da bi radio i da bi bio zadovoljan u svom poslu. A ne da si taj posao našao više iz neke nužde. Lepa reč stvarno nikoga nije ubila. Ja mislim da bi njima život bio lepši da se bolje odnose prema pacijentima. Ali isto tako razumijem da kad radiš neki posao 10-20 godina, da se svega nagledaš i da onda ti bude to prosto odrađivanje. Ja mislim da oni nemaju neki izazov tu gde rade. Znači, oni su tu zaglavljeni, što kažem, po 10-15 godina, nemaju mogućnosti za napredovanje. Ljudi koji su u rukovodećim foteljama su tu i menjaju se. Znači, ne znam, ovaj će ovu bolnicu danas, sutra će onu bolnicu i to je to. Mislim, ni oni nemaju mnogo mogućnosti za napredovanje. Kad su već jednom završili specijalizaciju i našli se tu gde jesu, ovi nisu motivisani prosto da urade, da budu bolji, verujem. Znači, ja znam, znači, ubeđena sam da isti ti ljudi koji imaju svoje privatne ordinacije i rade u državnim bolnicama, da su oni mnogo bolji prema pacijentima u privatnoj ordinaciji. Da tu bude i poštovanje, i lepe reči, i doviđenja, i prijatno, i znači, svega onoga što bi trebalo da se podrazumeva i u državnoj bolnici, ali da oni prosto nemaju ni vremena, ni živaca, ni ne znam, ni prosto ne žele. Znači, sebe da troše na nešto ekstra ako ne moraju, a svejedno će dobiti istu platu za to. Ako radiš u državnoj bolnici, onda prosto ne možeš da očekuješ, ne znam, da ćeš od toga zaraditi što radiš. Nego možda stekneš neko znanje, praksu i ostale stvari, ali ne znam, ne bih želeo da poredim prema stepenu stručne spreme da li je neko bolji čovjek ili ne, ali mislim da je nezadovoljstvo upravo verovatno prouzrokovano razlikom, disparitetom u platama, benefitima koje dobije lekari i oni, i opet taj problem čuveni sistematizacije radnih mesta koje državne institucije opterećuju. Znači, imate sistematizovano radno mesto koje nosi toliko poena. I onda, prema tome, množenjem tog koeficijenta određuje se plata. Što također smatram da treba bude drugačije rešeno. Kad bi se vrednovao rad lekara po tome kakvi su oni zaista i po tome kad bi se radile neke evaluacije od strane pacijenata koje bi se uzimale u obzir pri njihovom određivanju plate, ja verujem da bi se svi mnogo više trudili. Ali ovako ne mislim da su mnogo motivisani. Da je njima sve jedno da li će vama sad opsovati nešto ili će vam reći nešto lepo. Zato što će oni tu platu svoju zaraditi, pa će zaraditi makar sedeli sve vreme tamo u kancelariji i ne radili ništa. U Americi pacijent je svetinja. Znači, pacijent je centar sveta.
i zbog konkurencije i bolnice i lekari i medicinske sestre moraju da stave najlepše lice na sebe u svakom trenutku i najlepši osmeh da bi taj pacijent ostao kod njih. Jer ako vam ode jedan pacijent, onda će cela njena porodica da vam ode kod nekog drugog lekara, onda ćete izgubiti posao, onda nećete imati jednog pacijenta. U Srbiji to nije slučaj. U Srbiji su pacijenti nužno zlo. Jer bolnice imaju verovatno 10-15 puta više lekara nego što im je zaista potrebno i cilj je da se taj radni vek provede u što lepšem maniru i na što lepši način i da se što manje radi. Pacijent ima samo 4 očekivanja od zdravstvene službe. Prvo očekivanje mu je da ga lekar, zdravstveni radnik sasluša. Njegovo drugo očekivanje je da ga prilikom kontakta razume. Treće očekivanje je da uradi pravu stvar na pravi način, znači da je zaista kompetentan i četvrti, znači da on izađe zadovoljan i izlečen, znači koliko može iz ove službe. Uvijek je bio taj jedan utisak kada pitate porodilju šta je, kako ste prošli, ona kaže pa dobro sam prošli. E to pa je mene strašno iritiralo i ispostavilo se na kraju, ali tako, na kraju mislim u onom nekom evolutivnom smislu, da to pa jeste upravo odnos prema pacijentu. I da ta korelacija, taj pristup ljudskosti jeste nešto što je nama manjkalo. Sada, kada se trudimo da tako nešto popravimo, da ispravimo, jel tako, dolazimo do jako pozitivnih tih nekih odgovora porodilja da su one prezadovoljne. Mala vanbolnička porodilišta su postigla izuzetno velike rezultate i to je taj zatvoreni krug gde praktično celu trudnoću i porođaj radi taj izabrani lekar u vanbolničkim porodilištima. Dakle, to su male porodilišta pri domovima zdravlja gde je potpuno poverenje i te male sredine praktično uvek je lakše reorganizovati i nešto promeniti u njima. Ne znači da ne postoji volja, ali velike mehanizme, velike bolnice koje mi imamo, kliničke centre sa puno instituta, veliki otpor postoji sa svih strana. Ja mislim da je to jednostavno bitno, ono, volja i želja, odnosno cilj koji imate i šta ste, ja ne mogu sebi, da kažem da sam sebi zacrtao, ali šta se nametnulo kao neki zadatak koji ja radim. Treba slušati pacijente, jer to je osluhnuti šta su njihove potrebe, šta je to što njih vodi i šta je to što, čime se one vode da bi one bile zadovoljne. U tom nekom smislu, normalno, sve je to u skladu sa medicinom i medicinskim doktrinama. Znači, ne možemo mi sada da dubimo na glavi ili tako nešto, da radimo protiv prirode. Ali ukoliko znamo, imamo saznanje, imamo spoznaju, imamo volju i želju koju ste osluhnuli, onda bi to eventualno mogao da bude, ali kažem stvarno, eventualno mogao da bude jedan široki recept za to neku promenu. Ali suština je da trebaju da rade ukoliko to tako osjećaju. Ukoliko to tako nemaju osjećaj ili nemaju volju, želju, ne prepoznaju da je to, onda je bolje da se drže određene dogme nego da pravimo neke druge stvari. Ja sam sinoć dosta vremena provela čitajući onaj vaš sajt i gledajući sve te utiske koje su pisale ove žene. Sigurno da ja ne sporim da tu ima i nekih propusta i nekih stvari koje nisu dobre, ali mislim da treba reći da postoji i mnogo lepih stvari i da su mnoge porodilje zahvalne na načinu na koji mi sa njima razgovaramo i sve ono što mi činimo ne samo zato što je to naš posao, nego prosto što smo mi svi ljudi i mi reagujemo na tu najosjetljiviju populaciju. Niko nije ravnodušan kad nešto nije dobro da to kaže majci i način na koji joj to kaže. Znači, vi ste pre svega čovek, pa ste stručnjak, pa onda... Znači, to se mi se stvarno trudimo. Postoje situacije koje su jako urgentne u ovoj oblasti, koje su veoma dramatične i koje odlučuju o životu i smrti. U takvim situacijama nemate vi mnogo vremena da svaku takvu sitnicu sagledate. Znači, možda nekada mi delujemo da nemamo vremena ili da smo hladni ili da nemamo mogućnosti za saopštavanje. Ali verujte da svaki trenutak nakon toga svako od nas provede dosta vremena razgovarajući sa tim ženama, jer je nama od interesa da njenu tok trudnoće prevedemo na stanje deteta. Ja stvarno imam dosta ovako i
kontakta sa ženama, pa onda kaže, jao, ja sam se iznenadila kako ste tamo svi ljubazni. Zar to treba da iznenadi? Zar to treba uopšte da nekog iznenadi zašto je neko ljubazan prema mladoj ženi i prema detetu? Mi moramo sa zdravstvenim radnicima, bavimo se veštinama komunikacije, razgovarati o tome kako da prenesu informaciju žene. Da razgovaraju. Mi moramo verbalizovati ono što radimo. Vi danas kad odete kod ljekara, uđete, kuc kuc, dobar dan, čujete ili ne čujete dobar dan, da li vas oslove ili ne imenom, treba da vas oslove imenom, treba da vam pruže ruku, bliski kontakt je izuzetno bitan i da vas sjednu. Razgovora dok neko stoji, sjedi ili čak ako je pacijent, odnosno korisnik u krevetu, a vi stojite pored kreveta, tu nema razgovora. To ta dvosmjerna komunikacija ne. Znači, morate biti u istom nivou, mora se bliskost jedna uspostaviti. Vi morate voditi računa o obrazovanom, kulturnom nivou osobe s kojom razgovarate. Na koji način joj se obratiti? Da li je to vi, da li je to ti? Nikad ne govorite morate, trebate, naređujem, nego preporučujem vam, savjetujem vas. Nikad nećete reći to ne radite dobro, nego kažete, znate šta, ja posmatram kako to radim, radite, ali mislim da bi vam ovo bolje odgovaralo. Znači, nikada ne stvarajte barijeru u komunikaciji. Postoji opet jedan predmet koji se uči na fakultetu i kasnije koji se zove veština komunikacije. I kroz to prolaze svi lekari nekoliko puta, jednom na fakultetu, jednom posle, pre nego što dobiju akreditaciju da samostalno rade. I te veštine komunikacije se vežbaju. Pošto sve pojave u medicini mogu da se svedu na nekoliko kategorija, saopštavanje loših vesti, traženje pristanka, onda situacije u kojima je pacijent zbog svojih verovanja, zbog svoje religije, ne može da prihvati proceduru koja je u tom trenutku najadekvatnija. I vi to vežbate sa glumcima. I to prođete jako veliki broj puta, gde vam se ljudi bacaju ispred vas, čupaju kosu. Vi morate da znate svakom od njih šta da kažete, kako da kažete, da ih smirite. Od prijema stalno razgovarate, verbalizujete ono što i u pregledu, u toku trudnoće, kad ginekolog vrši pregled, kaže sad ću vam uraditi to, sad ćete osjetiti to, vas može zaboliti, nemojte se brinuti, vi ste sad dobro. Morate davati. Najgora je situacija kad ništa ne pričate, žena ovolike oči i uši otvori i brine se da li sam ja dobro, da li je beba moja dobro, odnosno plod, da li je dobro. I sa strahom na kraju pregleda pita doktore da li je sve u redu. I najgora je konstatacija kad doktor kaže da nije u redu, ja bi ti rekao, kad je u redu, šta imam da pričam. Znači, treba da govorimo i pozitivne i mi treba da razgovaramo sa ljudima, da radimo sa ljudima, a ne na ljudima. I mi u okviru ovog cijelog programa upravo želimo taj humaniji odnos, prijateljski odnos, znači pune informisanosti. Porodilišta u Srbiji su bezbedna, sigurna. Žena kada dođe, izaći će živa, zdrava, kao i njeno dete. Nema tu razloga za strah. Svi naši zdravstveni radnici su vrlo posvećeni i stručni, izuzetno stručni, ali ono što fali, to jeste komunikacija, ljudski topao odnos koji se sad tretira kao van standardna usluga i isto tako prisutni vrlo zastareli bolnički protokoli i prakse i red je da i to se promeni i da onda porodilište učinimo humanije. Ja sam imala prilike da sa najmlađim detetom budem nedelju dana u bolnici kada je dete imalo 6 mjeseci u institutu za majku i dete. I kad sam došla, svi su bili veoma ljubazni. Dakle, ništa nije lično na ličnom planu i doktor i sestre. Dakle, nije uopšte u tome stvar. Ali oni su dete smestili u krevetac i meni su pokazali drvenu stolicu na kojoj ću sedeti nedelju dana. I ja da bi bila sa svojim detetom, ja sam nedelju dana sedela na toj drvenoj stolici. Ne samo ja, sve majke. Dakle, nije problem. Majka će to da izdrži. Svaka. Ali šta posle toga ta majka ima da da detetu? Ili za to vreme? Ja verujem da te drvene stolice dalje stoje tamo. I da li je moguće da ovo društvo nema dovoljno novca da namesti nekakve stolice kojima se sedišta, ne znam, naslon i obara ili bilo šta drugo? Dakle, nije u pitanju, znate, to je krajnje jedan primitivan odnos prema majčinstvu zapravo.
nije, kažem, problem u tome da li će neka majka to da izdrži ili neće, niti će postavljati pitanje uopšte, jel, samo da bude sa svojim detetom u tim trenucima koji su za njega teški i da ga ne napusti. Ali kakav je to odnos prema, dakle, tako se odnosimo prema sebi, prema onome što je zapravo jezgro čitavog društva, a to je odnos između majke i deteta. Tako cenimo sebe i tako nam i jeste na kraju krajeva. Brehtova majka hrabro žrtvuje svoju decu. Od 700 i nešto priča koje su stigle na website Majka hrabrost, procenjujem 1/3 kao poslednju rečenicu ima nekada sam želela troje dece, ali nakon ovog iskustva nikad više. Prema tome, ja mislim da je vrlo prikladan naziv. Ja sam lično bila jedna od onih koja je godinu dana nakon prvog porođaja svojim prijateljima, rođacima, u svakoj prilici, kad god bi mi rekli kad ćeš drugo, rekla nikad više. Ja sam se smejala toj rečenici u raznim filmovima. Mislila sam da su te žene lude. Čak sam i uživo slušala od žena koje su se porađale na carski rez, što je uveliko manje bolno. Ali sad razumem. U tom trenutku to zaista žena se oseti na izmaku snage. Sad već mislim drugačije, ali cela poenta je da je to iskustvo toliko traumatično, mnogim ženama padne traumatično, da su spremne da se odreknu daljeg potomstva, iako su ga negde možda želele. I to je najžalosnije u celoj priči. Porođaj, dolazak novog života na svet treba bude moja najlepša uspomena u životu. A umjesto toga to je trauma koju treba da lečim. Još uvijek se nisam poravila. Razmišljam da se neću porađati nikad više u ovoj bolnici i razmišljam da ću verovatno otići tamo gde ću moći da dobijem epidural, makar. Ne znam, to je još uvijek sveže. Ja bih volela, ali čekam da ta trauma još malo popusti. Pa pod uslovom da se porodi na carski rez, na svoju odgovornost. Isključivo tako? Da. Bez obzira što, recimo, ako se pokaže da, ne, da može? Ne. Nažalost, ne. Zbog deteta, ne. U svakom slučaju preporučila bih ženama da rode dete, ali da se raspitaju dobro gde će se poroditi pre toga.